Praktično sve je spremno, nacionalna referentna laboratorija može da poče sa radom, može da krene sa radom odeljenje za fitosanitarne ispitivanja, to su ispitivanja koje se tiču bilja, semenskog i sadnog materijala, znači ta odeljenja, taj delovi laboratorije su u potpunosti spremni. Značajan deo opreme je nabavljen i za deo koji se tiče ispitivanja kvaliteta sirovog mleka. U 2015. godini su obezbeđena sredstva i bit će nabavljen i taj drugi nedostajući deo za ovaj deo laboratorije, tako da kada pogledamo sada iz ove ugla možemo da zaključimo jedan deo može da krene odmah, dakle ovo je odeljenje za fitosanitarna ispitivanja, a drugi deo će biti spreman u toku 2015. godine.